Poštovani gledalci, dobro večer. U ovoj današnjoj emisiji obradit ćemo jednu temu, a to je jedan praznik koji se proslavlja specifično u Americi i Kanadi, a to je Thanksgiving, dan zahvalnosti. Praznik koji se proslavlja zadnji četvrtak u mesecu i obično za taj praznik porodice koje su dosta raštrkane po celoj Americi se zajednički okupe oko jedne večere. Mi smo ovaj današnji Thanksgiving proslavili kod Enide, koja je živjela u Los Angelesu, pa se kasnije eto preselila ovde u Palm Springs. Enida, koji je ovo Thanksgiving po redu gde ti proslavljaš i pozivaš svoju porodicu koja nije više blizu tebe da dođe i da se eto zajednički skupite? Pa ovo je 21. po redu Thanksgiving koji mi slavimo u Americi. U Americi? Da. Znači ti si došla u Ameriku, koliko si imala godina kad si došla? Imala sam 19 godina. Došla sam kada sam završila prvu godinu filološkog fakulteta i došli smo 1995. krajem novembra. I koliko ti je trebalo vremena da se uklopiš u ovaj američki način života i da na neki način počneš da slaviš i sve te američke praznike i da se, da kažemo, amerikanizuješ? Pa znate kako, za američki način života, koliko mi je trebalo, ja se još uvek na neke stvari prilagođavam. Međutim, ovaj praznik sam po sebi mi se odmah nekako zalepio za srce. Sama ta simbolika okupljanja i provedenog vremena zajedno za mene je nešto zaista posebno. Pa dobro, vi ste dosta vezani porodično uvek, a eto, nekako život te natera da sad ti živiš 100 km i više od 100 km od svog brata, majke i dobrih prijatelja koje se stekla u Los Angelesu za tih 21 godina koliko živiš ovde. Da, pa baš tako. I dok sam živjela u Los Angelesu, meni je, ponovo kažem, ovaj praznik se odmah zalepio za srce, zato što nema nikakvu religijsku konotaciju. Jednostavno, taj čin celog dana, celokupnog dana provedenog zajedno sa porodicom, to kuvanje, puna kuća dece, smeh, radosti, prepričavanje doživljaja. Today is Thanksgiving. Thanksgiving is a holiday. And you eat corn, turkey, pie, pumpkin pie, and mashed potatoes. Sam menju koji se, hrana koja se pravi tog dana je nešto što se baš samo specifično pravi tog dana. To je uglavnom ćurka. Da li znaš neku simboliku te ćurke ili? Pa sve to datira mnogo, mnogo, mnogo godina ranije i vezana je za priču o pilgrimima i o indijancima i tradicionalna je za američku istoriju i to je nešto što sam ja morala da izučavam na internetu i da pričam sa svojim prijateljima Amerikancima jer je to nešto netipično, sami začini koji se koriste i sve to skupa zajedno, mislim, nije nešto što mi tradicionalno spremamo u našoj kulturi. I šta si ti naučila vezano za tu istoriju Thanksgivinga? Pa, što se tiče samog čina pripremanja hrane, obično se priprema ćurka i pravi se stuffing, znači to je ono punjenje koje ide u ćurku sa specifičnim začinima, pravi se pire krompir, pravi se zelena boranija, pravi se cranberry sos, prave se pumpkin pie, to su specifične pite američke od bundeve, da, i mi uvek dodamo nešto naše, čisto zato što volimo i taj, ne znam, taj osjećaj da imamo nešto na trpezi, da vidimo što je neka ili pita ili neki poseban kolač, čisto da dodamo nešto onako, da nas podseti odakle smo. Kaži mi, ti dok si živjela u Jugoslaviji, tamo si rasla, imala si puno prijatelja i tako dalje. Da li si stekla toliko puno prijatelja i ovdje u Americi od kada si došla? Apsolutno, apsolutno. I to je nešto na što sam, sem na svoju porodicu, najbližu, najponosnija, da imam prijatelje iz cele bivše Jugoslavije i da sam u kontaktu sa svojim prijateljima iz Bosne, iz osnovne škole, iz Beograda, sa svima održavam kontakt i takav krug prijatelja apsolutno imam i ovdje u Americi. I to je nešto najlepše što mi se ovdje desilo. Ne, ti si ovako dosta dobro poznata da dolaziš na neke naše žurke, naše okupljenja. Znači, nije ti teško da čak i odavde iz Palms Deserta odeš na jednu kafanicu tamo negde u Los Angelesu.
da ti treba preko 2,5 sata samo da voziš? Ma ne, apsolutno, to je zadovoljstvo i uvek pozdravljam sva dešavanja koja se dešavaju u Los Angelesu. Jako sam zahvalna i srećna što postoje ljudi koji uzmu i vreme i trud i novac da dovedu neke umetnike iz Srbije, uopšte i cele bivše Jugoslavije. I najmanje što mogu da uradim je da organizujem svoje prijatelje, da budem inicijator da se ide na takve događaje. Postoje izvesni umetnici zbog kojih bi, čini mi se, vozila i na istočnu obalu, Đorđe Balaš Šević, na primer. Ali još nije došao do Los Angelesa. Nije, nažalost, ali eto, nadam se, možda jednog dana. Uglavnom, gde god, uopšte, apsolutno, geografske širine i dužine nikad nisu bile prepreka za druženje i za prijateljstvo. Kaži mi, ovaj tvoj život u Los Angelesu, kako bi ga ti opisala? Pa, u Los Angelesu ili ovde u desertu? Kad si došla u Ameriku, mislim, ti si ovde... Amerika je prošla kao i naša zemlja kroz velike promene i dan danas se dešavaju velike promene. Ja sam jako zahvalna da sam dobila priliku kad sam došla 90-ih da ovde počnem život, da mogu sebi da kao jedan student da obezbedim i da radim i da se izdržavam i da putujem i da sve su to neke stvari koje su meni sa 19 godina bile jako, jako značajne. Tako da u tom smislu sam jako srećna da sam imala priliku da počnem i jedan drugi život. Pa ti si relativno mlada, a evo, kupili ste zaista predivnu kuću. Da li ste to mogli da ste ostali u Jugoslaviji, da obezbedite tako nešto? Pa ne znam da vam odgovorim na to pitanje. Imam prijatelje u Jugoslaviji koji fenomenalno žive, znači na prostorima bivše Jugoslavije, koji su se divno snašli i uprkos svim tim nedaćama koje su pogodile našu zemlju, oni su nekako isplivali i održali se i duhovno i materijalno i uspeli nekako da nađu svoje mesto pod nebeskom kapom, jeste. A takođe imam prijatelje koji su jako teško imali početke i koji danas jako teško žive, i isto kao i ovde. Sve je jako relativno. Sve je relativno, posebno ovde u Americi. Kuća sama po sebi ne znači ništa ako nije ovako puna za ove praznike. Da, ako nema upravo, dece da jure upravo. Kao što su juče ovde jurili po ovoj kući. Jeste. Ja, i to je najlepše. Ja zaista ne merim svoju sreću i naše zadovoljstvo i naše osmehe ni sa čim što može da se plati. Jer zaista mislim da je ovo neprocenjivo što imamo. Ti si upoznala dosta Amerikanaca. Kako oni gledaju na nas, na naše neke običaje, na to što recimo naša deca vole da se igraju, pa neke put su malo bučnija, pa se malo guraju oko bazena, pa neko iskoči u hladan bazen kao što je juče tvoj sin. Da, sa mojim sinom su uvek doživljaj, posebne vrste. Pa ne znam, znate šta, ja konkretno evo ovde u ovom delu gde mi živimo, u okruženju sam gde isključivo žive američke porodice i mi smo deo ovog sistema i deo ovog komšiluka. Imam jako prijatne iskustva. Nikada do sada nisam zaista imala nijedno neprijatno iskustvo. Ljudi, pa kad smo onako bučni, oni će onako američki pristojno da pitaju koji jezik pričamo i da se nasmeju da eto, to možda bude neki signal, pa možda ne bismo trebali da budemo toliko bučni, ali sam toga kad god pravimo neke kućne neke zabave i dešavanja i praznike, to je zaista predivno. Svi nam dolaze, kada smo kupili kuću, bilo je američki doček sa američkim pitama, kucali su na vrata. Da, predivno. I do dana današnjeg je to tako. A da li se ljudi druže ovde međusobno? Pa druže se, znate kako, mislim da se druže onolikoj meri ukoliko se oni izbore za to vreme. Jer mislim da je fama da se Amerikanci ne druže, da Amerikanci samo rade. Kao i kod nas ima ljudi koji se druže, ima ljudi koji se ne druže. Znači, sve je žrtva, sve je ljubav, sve je želja da se provodi vreme zajedno. Ukoliko se nađe takva grupacija ljudi koja želi da im se deca druže, oni se svakako izbore za to vreme i provedu vreme zajedno. Pa ne, taj dokaz koliko ljudi nemaju vremena, evo mi smo videli juče, pa i danas, tvoj suprug, nažalost, morao je da radi juče za Thanksgiving i danas, kada je puna kuća familije, gostiju i prijatelja? Pa znate kako, morao je da radi. To je posao i to je obaveza i to je nekakav uopšte odnos prema radu. Mi to ne doživljavamo kao moranje.
Mi to jednostavno doživljamo kao nešto što je kao što deca idu u školu, kao što ja imam svoje obaveze, to su i njegove obaveze i on, mislim, onako sem toga što nije bio s nama taj dan kao i regularnim danima kada nije. To je jednostavno tako. Mi smo to prihvatili kao deo života ovde i tako i živimo i tako se i ponašamo. Da, evo i tvoj brat, on je u takvom poslu da je veoma često na putu. I bilo je veliko pitanje da li će uopšte doći juče na taj porodični praznik, porodični ručak, ali bilo je srećno. Tako da je stigao na vreme i zaista proveli ste lepo vreme. Pa jesmo i to mi je bio opet najlepši poklon. Nisam videla ni ćurku, ni pumpkin pie, jednostavno ta činjenica da je moj brat došao, da je njegova porodica, da sve mogu da zagrlim i da svi možemo provedemo vreme, opet to je neprocenjivo. Kaži mi, ti si dugo radila u nekim kompanijama, kako je izgledao taj posao i uopšte koliko si zadovoljna radom u Americi i kakve su šanse da čovjek stvarno napreduje i dođe do nekog američkog sna, da kažem, ajde. Mislim da su ogromne. Ja i dan danas, bez obzira na sve stvari koje se dešavaju u Americi, mislim da je Amerika zemlja koja ima ogroman potencijal. I da je u stvari idealno mesto za čoveka koji je mlad i koji želi da radi. I mi imamo ovde jednu, kako kažem, uzreku koja kaže sky is the limit. Znači, kada si mladi, kada si jak, ovo je fenomenalna zemlja. Ja kada sam došla i kada sam ovde počela da studiram, radila sam po 40, nekad i 45 do 50 sati u restoranu i bila sam jako srećna što sam imala priliku da mogu da priuštim sebi i da živim sama i da vozim kola i da plaćam svoje račune i da ne moram da zavisim od roditelja. I dugo godina sam bila presrećna što sam imala priliku da radim ne samo jedan posao, nego tri posla. Jer su mi omogućavali da mogu sebi da priuštim neke stvari koje nisam tamo ni mogla da sanjam. A posle toga taj restoranski biznis je zamenio jedan korporacijski svet u kome sam bila 10 godina. Radila sam kao account manager za media kompaniju, za media kompanije. I taj posao je takođe bio lep posao koji je iziskivao puno putovanja. I kada, mislim, u 20. godinama je to predivno, apsolutno, apsolutno. To je predivno i ja sam uživala u tom poslu, onda je došla porodica i jednostavno sam shvatila da ne mogu da izvedem obe stvari, da budem i majka i da radim tu vrstu posla. I sada sam trenutno u jednoj tranziciji koja definitivno neće biti korporacijski svet. Više si se posvetila deci, vaspitanju, tvoje deca su zaista uspešne i u školi, Tristan je fantastičan sportista, da li misliš da će jednog dana videti njega kao vrhunskog sportistu ovde u Americi? Hvala, pa ja to ne mogu da predvidim za sada, ja sam uživam što su moja deca zdrava i što su dobra deca, što radim na tome da budu dobri ljudi i da su srećni i to je sada najveća stvar koju ja kao majka želim da zadržim, a sve ono što se bude pojavilo u tom nekom njihovom odrastanju, njihovi talenti, njihovi uspesi, naravno, to je najlepša stvar koju kao majka mogu da doživim i da uživam u tome. A da li ti ostale majke zavide kada se tako neko školsko događanje desi, pa fudbalska utakmica i Tristan postigne od 6 golova 5? Pa ne, ne verujem, ne, apsolutno ne verujem da tu ima bilo kakve zavisti. Svi naši prijatelji se raduju sa našim uspesima i tuguju kad izgubimo i apsolutno razumeju i apsolutno ne vidim da tu ima bilo kakve zavisti. Mi smo svi, i Amerikanci i naši ljudi s kojima se družimo, vrlo smo upućeni u dešavanja koje imaju veze sa decom i jedni druge podržavamo i bodrimo i tako to ide. Da li imaš neke planove za budućnost? Pa planovi uvek postoje i planova uvek ima puno, ali sam takva osoba koja volim da se stvari realizuju, pre neko podelim to sa nekom javnošću, ali planova uvek ima i to je nešto što me održava i što mi daje vetar u leđa i planova i za decu i za porodicu i poslovnih i u svakom smislu. Da li se ti osjećaš neki put malo usamljeno od strane naše zajednice ovde, ipak si ti udaljena oko 150 km skoro od svojih prijatelja s kojima si provela skoro 20 godina zajedno. Pa, čini mi se da sam po prvi put osetila, ja sam u januaru, 20. januara, napunila 40 godina. I meni je, u tom trenutku sam poželela da taj jedan svoj rođendan, onako jubilarni, provedem sa svojim drugaricama iz Beograda. Tako da sam u martu napravila jedno putovanje od 2 nedelje,
gde sam imala nezaboravno vreme, gde sam se provela fantastično sa svoje 4-5 drugarica iz gimnazije. I taj osjećaj je bio jak. Ali što se tiče naših prijatelja, imam neverovatno jaka prijateljstva ovde. Ja sam ovde 21 godinu, znači malo više nego što sam živela dole. Tako da su sva moja prijateljstva traju toliko godina. Ja imam prijateljstva koja ovde imam maltene od prvog dana kad sam kročila na ovo tlo. Ali naravno, prijatelj, ja bih volela kad bi bilo moguće da svi mi budemo na pola sata vožnje, ali nažalost to je tako kako jeste. Pa tvoje mami je trebalo 7 sati da dođe od Los Angelesa do ovde, do tvoje kuće. Pa da, to je, kad su praznici, obično mi ovde imamo tu neku infrastrukturu na kojoj se ne može zavideti, te freeway-e i te autopute koji se zakrče, ali tako je, da. Tako je kako je, šta da se radi, to je život u Americi, jeste. Dobro, Nida, ja ti zaista želim punu kuću svaki Thanksgiving. Hvala. Da imaš prijatelje kada god su ti potrebni, jer ono što mi u Srbiji i na celoj teritoriji bivše Jugoslavije imamo, a to smo imali zaista te dobre komšije i prijatelje s kojima smo mogli da podelimo i dobro i loše. Ovde u Americi čini mi se da ljudi nemaju vremena za to. Nažalost, mnogo puta kada ljudi imaju probleme, umesto da se požale komšinici i prijatelju, oni odu kod psihijatra ili na neko drugo mesto da bi svoje probleme rešili. Šta ti misliš o tome? Šta mislim o psihijatrima, o žaljenju? O tom životu, socijalnom životu sada trenutno u Americi i uopšte u celom svetu. Pa opet se vraćamo na ono prvobitno. Ja zaista verujem da ako postoji ljubav između ljudi, ako postoji konekcija koja se oseti koje dve osobe prilikom ili upoznavanja ili vremena provedenog zajedno, ako se ta konekcija oseti, ako je jaka, da ljudi nađu vremena da se bore, ja mislim da ja imam, na svu sreću sam imala tu čast da imam predivne prijatelje oko sebe, koji se isto tako, kako se ja osjećam u vezi njih, tako se oni osjećaju u vezi mene. I mi gradimo ta prijateljstva i mi se borimo za to vreme. I mi se skupljamo najviše kada su dečiji rođendani u pitanju, a sada kako deca rastu, pa imamo malo više vremena, onda se organizujemo i pravimo girls nights out i tako. Te neke stvari. Što se tiče psihijatara, ja mislim da su potrebni svima. I čak mislim da je poželjno, makoliko prijatelja čovek imao, da ima i tu vrstu konekcije za neku pomoć i saveta, možda neka pitanja koja prijatelj ne želi da postavi ili neke stvari koje jednostavno ne vide istim očima kojima mi vidimo. Znači, psihijatri su poželjni. Poželjni, nažalost, to je vreme u kome sada živimo. Kao što smo rekli, Thanksgiving se proslavlja poslednji četvrtak u mesecu. Sledeći dan je u Americi veoma dobro poznat kao Black Friday. To je dan kada mnogi Amerikanci čekaju u redu ispred prodavnica kako bi došli i kupili nešto što je na jako velikoj rasprodaji. To je godinama zaista veoma interesantna stvar. Mnogi ljudi dolaze i dan pre nego što se prodavnica otvori da zauzmu red. Mi koji smo živjeli u nekadašnjoj Jugoslaviji znamo šta su redovi i znamo kako to izgleda, ali to mnogim Amerikancima izgleda zaista uzbudljivo. Mi nismo išli da kupujemo ništa jeftino jer nam ništa živo ne treba, ali smo se zato prošetali malo do obližnjeg mola gde su postavili i jednu ledenu ploču, pa deca koja žive u pustinji gde se temperatura kreće od plus 7 do plus 27 svaki dan imaju priliku i malo da voze klizaljke. Svratili smo do tog klizališta, malo smo se prošetali. Evo, pogledajte kako to izgleda. Ovaj gradić se zove Rancho Mirage i ovde se nalazi taj predivni mall gde je postavljena ledena ploča i gde su deca i odrasli imali priliku da za $15 iznajme klizaljke i da probaju svoju sreću na ovoj ledenoj ploči. Rancho Mirage je grad kome je sada glavna turistička sezona. Tu su uglavnom ljudi iz Kanade, iz severnih delova Amerike. Uglavnom su to bogati Amerikanci koji mogu sebi da priušte, da provedu ovde odmor sve od oktobra, novembra meseca pa sve do negde maja meseca. Nije to uopšte jeftino, ali za Rancho Mirage ima jedna
informacija koja je vrlo interesantna, tu se nalazi i dealership ili ti prodavnica automobila za Rolls-Royce. I to je prodavnica koja prodaje najviše Rolls-Royce-ova u svetu. To govori kakvi su gosti ovde i koliko para se ovde preko zime kolektuje od strane ljudi koji su te pare stegli svuda po svetu, a najviše u Americi i u Kanadi. Sad će da se obuje. Ajde vidimo šta znaš. Dobar si, dobar. Ja si vidio ovo Margo kad je bila tu. Sad će dobro. Mama, pozovaj me. To se vozi po sredini, ne pored ograde. Kao što sam već napomenuo, klizanje košta samo $15 i to sa sve klizaljkama i možete se klizati ukoliko želite ceo celcijati dan. Klizalište je otvoreno od 11 pa do jedno 8 sati uveče. Međutim, ova razmažena deca uglavnom iskoriste pola sata da se zadovolje i to je to. Tako da na osnovu toga verovatno ovi i planiraju tu cenu da bude prihvatljiva i kako bi se što veći broj ljudi eto uključio i malo probao ovaj led. Coachella Valley i svi ovi mali gradići gde se nalazi i Indian Wells i Rancho Mirage i La Quinta i Palm Springs, svi ti delovi su nekada pripadali indijanskim plemenima. Jedno od najvećih indijanskih plemena koje je živjelo u ovom kraju i koji dan danas živi i ima, posjeduje veliki broj zemljišta je pleme Kalua Indijanaca. Do pre 3 godine, nažalost, poglavica tog plemena je bio Richard Milanović. On je, nažalost, pre 3 godine preminuo i njegov sin se nada da će vrlo brzo naslediti titulu poglavice, pa ćemo jednog dana opet imati srpskog potomka kao poglavicu jednog velikog indijanskog plemena. Ova teritorija je zaista interesantna za sve turiste iz Severne Amerike, Kanade najviše, a iz celog sveta bogati ljudi sa hladnih područja dolaze da prezime zimu ovde. To su takozvane snowbirds, znači ljudi sa Severne Amerike koji beže ili u Kaliforniju ili odlaze u Floridu, u Miami, gde isto provedu celu zimu. Turistička sezona, znači, traje od novembra pa sve do otprilike maja meseca i u to vreme mnogi biznisi ovde cvetaju, mnogi restorani, mnogi kafići dobro prolaze jer ima zaista jako puno gostiju koji to mogu da priušte i koji u principu i izlaze svaki dan. I hrane se po restoranima, svraćaju u razno razne kafiće i uživaju u životu. Mnogi ljudi i reše da otvore takav neki biznis, pa evo i mi sada gledamo tu nekakav lokal koji bi možda potencijalno mogao da se pretvori u neki restoran. Da li će se to ikada desiti ili ne, pitanje je, ali eto, čisto treba pogledati i planirati neki put tako. Ove teritorije su dosta jeftine i za život, jer Los Angeles je po pitanju nekretnina postao noćna mora. Kuća u Los Angelesu, koja košta $1,000,000, se može kupiti slične i veća u ovom kraju ovde, između 300 i 400 hiljade, što je 3 puta skoro jeftinije. Tako da mnogi ljudi koji su pred penzijom reše da prodaju sve što imaju u Los Angelesu i da kupe nešto ovde u Coachella Valley-u, u nekom od ovih gradića i da budu tu na neki način obezbeđeni do kraja života. To bi bila ova današnja priča vezana za Thanksgiving, Coachella Valley, Black Friday i za mnoge koji žive eto ovde u Kaliforniji. Gledajte nas ponovo sledeće nedelje u isto vreme sa novim pričama koje dolaze i koje će se snimati. I'm thankful for my parents and the air and the earth. That's all I have to say.
I'm thankful for food. I'm thankful for people. I'm thankful for my cousin. I'm thankful for my friend Teodora and Xenia. I'm thankful for Xenia's dad. I'm thankful for Baba Lila. I'm thankful for Baba Dada. I'm thankful for Yuika. I'm thankful for future. I'm thankful for my mom. I'm thankful for my dad. Today for Thanksgiving, I'm thankful for my family and everything I have. I'm thankful for food, water, and air. And for planet Earth.